Veliki pozdrav, danas ćemo govoriti o whey proteinu, konkretno kompanija Blastex, nova kompanija, novi proizvođač na našem tržištu. U pitanju je proizvođač iz Poljske, iz Europske unije, znači pakovanje je 4 kg, cena mu se kreće u konkretnom sad trenutku od 5.900 do 6.600 se može naći, sve zavisi da pogledate. Protein sam koristio, mogu reći da je kvalitetan i dobar. Sastav, znači kad pogledate, ima samo, to je 70 grama proteina na 100 grama. Neko će reći to je malo, bolje izolat, bolje ovo. Konkretno ja mogu da tvrdim da ovaj protein sa samo, što se kaže, 70 grama proteina, mene bolje radi od nekog izolata sa 90. Kad uzmete cenu to, da vi možete za iste pare uzeti 2,5 kg nekog izolata ili 4 kg ovoga i koristit ćete ga bukvalno 2 mjeseca, dobit ćete mnogo više uz ovaj protein. On ima malo više šećera, možda i zato mene bolje radi, ne znam, ali ja mogu da tvrdim da li je kvalitet proteina u pitanju, u ovom konkretnom slučaju mnogo bolje radi me od nekog skupljeg proteina. I proizvođaču, znači sad uzmete neki izolat, mene konkretno ovaj bolje radi. I mnogo mi isplativije uzeti ovaj, ako nađete za te pare 5.900 dinara, 4 kg, po meni nema bolje ako niste profesionalac, pa ste opsednuti procentom šećera, masti, konkretno u ovom slučaju ovaj protein ima malo šećera, 4 grama po merici, tako 4,5 grama, u pitanju kvalitetan šećer, dekstroza na tom sastavu, tako da po meni, ja bi uzeo i probao ovaj. Ako ste uzimali neke skuplje, uzmite, probajte, pa eto. Možete onda pisati u komentarima utiske. Ja tvrdim, mene bolje radi ovaj od nekih skupljih. Tako da, firma Blastex, po meni, s ovom cenom, još malo kad se pročuje, bit će zastupljen i kupovan. Tako da probajte kako nađete, pa ćete se uveriti. Ukus, da, ukus je onako, što se kaže, sladak, bljutav, ali dobro. Ne možete imati pare, za te pare sve. Tako da ne očekujte ukus nešto sad puno, sladunjave, tako da, eto, ne može jari pare. Hvala, u svakom slučaju pišite u komentarima, pa ćemo da, pišite, eto, odnos, da li neko koristi jeftinije, skuplje proteine, kako rade, eto, čisto da napravimo neku diskusiju. U svakom slučaju hvala na pregledu, pa se vidimo u nekom sljedećem klipu. Veliki pozdrav!